zažmene i vidi kao što vidite šljivu na oku. Prvi da sam se našminkala, to jest prvi da su me neki ljudi izbili, šalim se. Ima sam prvi put prank na Anđeli, pogledajte kakva mi je soba. Kao u džungli, bukvalno sve po krevetu. Ovo mi je prvi put da mi je soba takva. Vidite, šljiva na oku. Imam da kažem da sam bila u nekoj radnji i da me dekao, zapravo sam sa dekom bila da radnja, šalim se, nisam nikdje izlazila od jutros iz kreveta, bukvalno nisam izlazila, ručala sam, doručkovala sam, radila sam moje potrebe što sam imala, da sam imala sam neke videe, pisala ideje, sjeti se, zašto ja ljuda ne prankujem, da prankujem. Uzela sam flamaster, to jest on je bojica flamaster i nacrtala sam šljivu i preko crveno. Naravno, reći ću i da sam bila u nekoj radnji i da kad sam izašla iz radnje neko me od iza udario i da sam onda otišla u kola da niko ne zna. I to je za moj djeka ne zna i da sam došla kući i kad sam se pogledala ogledala imam u šljivu. Ja sam je malo doradila i ovdje i na ovog ljubičicu ću ja nacrtam sa crvenim markerom kao crveno ovako crtu. To se lako briše sa markerom, ali sa flamasterom ne. Tako da idem ja da doradim ovo još jer mi ne izgleda baš realno, pa se javljam. Dosta realno izgleda sada. Inače ne sam da se šminkam, zato što sam 4-5 puta brisala ovo. Ali ja imam mali problem, gdje ću ja da stavim stalak, da biste vidjela, da sakrijem ovo, da sakrijem ovo. Samo ću, evo ga. Dobro, marker neću da sakrijem, zato što mi treba za jedan, to je za YouTube. Zato sam prije nekih minuta i rekla sam Andra, dođi kod mene, ništa nisam rekla za to. Ne znam koliko realno izgleda, ali uživo stvarno izgleda nekako ove šljive i ne da stavim stalak. Moglo bi. Ovo ovdje, ovo ovdje. Ovo ovdje i zanimajte ako se vide sve ove stvari, ali da bi prekrila mjesto zločina. Stavit ću i ove knjige na studiju, tako da moramo da požarim baš. Tako da eto. Ja vam se javljam posle, idem da kažem baki da ne ulazi u moju sobu i javljam vam se posle kada Anđela dođe. Anđela još nema, ali kao ne nekada treba spakati knjigu da se obuče sa češlja, da radi sve potrebe još što treba i eto. Inače pogledajte što sam se stavila na stolu, da, nabacala sam stvari da bi prek uspio, a ovo je ovdje čoškić. Ćemo sakriti telefon. Pogledajte. Znači, eto. Naoštriću još onu belu olovku i dodat ću još nešto. I mi se vidimo kad Anči dođe. Ja nam se sad, vidite, doradila sam malo. Ide malo da operem s ove strane. I svoje da bude operem. I javlja vam se kada ona dođe. Još je nema, čekana je već 20 minuta i nje još nema. I ne znam kako ona mi je za se škola. Rekla sam da kada ulazi u sobu. Eto.
Pozvala bi je, nego snimam sad jer ne bi da ne posumnja nešto, ali neće bi je pozvala. Nego je ne bi, neću je pozvam zato što da ne bi posumnjala. I onda se javljam posle kada ona dođe. Sjetila sam se nešto. Zaključi ako možeš. Ođe. Solica ti je pala. Znam, cijela soba. Cijela soba. Slušaj, bila sam ovako krenuta. Ja sam izašla, mislim, te, ne. Ovako trebala sam da uđem i da idem na tamo. Jedan čovjek je došao od iza i ovako, znaš kako me boli. Oteklo mi je. Juta što je jako udario. Tako mi ovako je došao. Bio je visok od prilike i ja sam samo ušla ovako i ovako sam stala da djeka ne vidi i ostavim ispred zgrade, došla sam i otišao kod mog brata i kako se zove i otišao u selo. Znaš kako mi je otjeklo, kako crveno mi je bilo, nego da uzbri ti kaže babi. Jesi rekla? Jesi rekla sam. Ja ništa ne mogu da čitam. Ne mogu da verem da nije provalila. Ja sam mislila koliko knjige da stavim, ona će provaliti, ona ladno. Pa kako se to desilo? Što se stavila ovdje? Pa flomaster. Flomaster? Da, tam. Kako ćeš to da opereš, majke? Ne znam, kaži lajk. Neću, ne pokinu. Na nju utjela se sada, dobro, vredila je truda, ona će mene još bolje da prankuje. Ajde da stignemo do 15 lajkova, da ona mene bolje prankuje, mnogo bolje. Vidjet ćeš se za ovo. Vidjet ćemo je misao. Da, tako da, eto, prepuzem prank, ovaj prank je bio uspješan. I sretna sam zbog toga, lajkite video, šerite i ja moram da se spremam za školu. Tako da vidimo se, kaže čao, Andri. Čao, ljudi. Ćao.